Ja mislim da bi to bilo dobro i plus mislim death kamera da bi bila dobra isto. Da vidiš odakle te ubija. Death kamera da, death kamera da, to podržavam. Ali ovo ne. Kamera jesu, ali ovo ne baš. Ne, zato što mislim da nije fair, kapiraš? Tu možeš podignuti ko padne. I nije ono kad te pogodi u glavu da si mrtav. I gotovo, ako viš. Da, da. Jer mislim, pazi, razlika između ove igrice i PUBG-a jeste u tom realnom faktoru, razumeš? Dobro, to da. Kad te pogodi možeš se pozdraviti. Znaš, tako da ono, onako imaš ja podržavam dead kameru, brate, jer mislim, znaš, prosto, lepo bi bilo prosto mi je shoreline i customs. Ovo, podržavam dead kameru, jer prosto, znaš, treba to da se može videti kod odakle te je ubio i kako i šta, i to čak možda ne, nego posle meča, što ti kažeš, da. Nego u toku meča. Ti se full magiro sad, da? Reši si da završiš taj quest. Jer na kraju krajeva, brate, znaš, i da ti pusti dead kameru u toku meča, opet nije fair iz vrlo prostog razloga, zato što u partiju ste vas trojica, tebe skinao lik sa snajperom sa 150 metra daljine, razumeš? Ti će pogledaš na dead kameru gde je taj lik i će kažeš ovoj dvojici i ta i ta lokacija, idite i osušite ga. Nije u redu. Jel možeš ovdje na stenu da se pobneš pa da ih čekaš da ne iđu tamo? Ovdje ne, ovdje ne. Samo gledaj laser dok ja ovo pogledam. Ne vidim ništa. Da ima nekom. Samo gleda prema šumi jer od onuda trče. A šta igrate? Aha. Stao, na nas pucne. Ne bih rekao ga. Ja mislim da je ovo iza došao. Dve bombe da su bar... A koji quest tebi treba sad još, koji radiš quest na vucu? 130 metara. 130 metara. Ma idi u pičku materinu, ti će ga rešiš bez mene, brate, i onda šta smo... Možeš se misli da ću rešiti. To se će mi čuvaš strat, dok ga ja budem rešovao, muši. To je po meni izuzetno težak quest. Gdje će ti naći lika i... Pa će ti stojati i reći, ajde, dobrodošao si, ubi me. U glavu, tako. Daj. A zašto ne probamo samo sva trojica da uđemo posebno? Pa možda probamo to posle, ako ćete. Pa se možda bar dvojica deset na istoj mapi, razumeš? To možda probamo. Hajde dođi. Imaš masin ko obični? Da. Ohoho, neko pred mene sam masinku, brate. Kirču glavu. Gde im je štek, Nero, kod
kod izlaza za interchange, kružni tok. Šta s njim? Gde imaju tu štekove, gde se štekuju kučići? Kod kružnoga. Kod kružnoga. Imaš do zida. Ajmo. Jer on je sad mosinkom skinuo, brate, lik, skinuo skava gore na... Imaš... Sad meni izgleda da gađa. Tor ima do zida i lijevo u onoj šumi, iz onih kamenja i onoga. Izgleda da mene sad gađa govedo. Znači tu je samo sinku mamicu mu jebem u pičku. Iza došlo? Da. Evo vidim jednoga. Mrtav jedan, ali ne znam da li to je igrač. E, ali... Pa možda vidiš on mu tasks gore. Idemo još nazad. Našao sam te, jebem te, usta da te jebem, krvava. Štekerska da te jebem, krvava. Uzmi ovo, uzmi ovo. Lio, vidim ga. Mrtav. Gde sam? Našao sam te, jebem te, usta da te jebem, štekerska, sad ću ti jebati mater. Mrao, ja sam je pogodio s toma. Mala sam malo doći nam sad ovi s preko puta, 100%. Lutaj ga brzo. Gledaj ga, kuće, pun, brate, gen 4. Mosin dali, fino odrađen, mogu da ti kažem, jaka 74. Kje ti, kje ti? Lag sada. Samo čuti. Nekaj mislim, gađete neko. Još jedan ne mislim da. M700 sam podigao bio s onog kruga, jel to ne? Znam, vidio sam ga. To je jako dobar smet. Čuti! Sekund. Neki puca. Negde s druge strane isto. Lečim se malo. Čekaj, to nije on. Amo desno. Ne, ti si mu bacio bombu za to. Njega sa bombom, roko.
Već se ne znam di. Gde sam tebe? Blizu ceste sam. Okej. Lečim se. Te idemo, imaš noge. Mrtav, to je onog što sam pogodio. Bravo, svima sinkjama se ovdje, evo. Jedan mrtav. Tamo dole, jedan mrtav. E, vidim jednog tamo iz auta, čini mi se da... Mislim da je skav. Da, s druge strane kućice. Tek vidim. To je skav, ja mislim. Ja mislim da jeste. Više ovdje sam ubio jednog lika. Od kamena. Nije izlutan. Da li je bio sam ili s drugarom nekim, a? Neko je ubio, tako. Čekaj. Neće ja tu ima distan. Imam atak 2. To je ovaj, o bok te. Slušaj, uzet ćeš šemku. Samo da je ovo sad stavim. Imam ja AK-74M kod mene. A ne, to je prizem. Osim onaj na drk. Nemam nijepo. Lutaj ga. Brzo, imku kalaš ako ti stane, imka je najvažnija. Pukne me neko, leđa. Mene iza kamene ovdje, lijevo. Namjerno, ali sam se mrdao levo desno da ga navučem da izađe da možda ga skineš. Bravo, bravo. I iskilan. Ovo sam uzao M-ku, da. Da. Aj, heal. Jasno. Brate, što si ih skinao, čoveče, svaka ti čast. Jedno ovom nisam skuplio okvire ni ništa, samo sam M-ku uzao. Pošto počeo jedan nas. Da, da, sve okej. Samo čuvaj. Mojmo sinku, ako ti stane sa skupom, u stvari skup ću samo uzao. Ne treba niti uzim. Nemesta ja više, brate. Sve okej, sve okej. Čuvaj. To i to. Reloading. Gdje još neko tijelo bio? Ovdje. Što mu je dobra vemka jebote. Jednoga tamo.
preko puta. Jesi gotov da idemo... Čim? Čekaj. Jer je tu. Ovoj drugi je tu. Kakav je ovaj Mosin, brate, neki sa savijenom drškom, brate, je? Ovo je bio igrač. Nije, ska. Zimam kalaš, žuk ako ti stane, možeš li staviti. Ništa da ne znam. Nemam ja puno mesta. Samo da istražim rig čas, pošto mi je tu municija za emicu. Samo požuri. Mi, inače nemoj tu. Znači, op. Da, to je on. Ajde, čuvaj me. Ubio me neko, tu desno odmah. Ispred, ispred, ispred. Desno, iza to kamene. Ubio me. Eee. A šta je imao, je? Da ti, da si ti vidio šta je imao ovaj. Spravim. U glavu, brate, u pokretu me skidali, imao sam i kacigu i imao sam navučen vizir. Ja sam imao, ne znam kako me mogu... Ne znam. Brate, full giran lik. Znači, pod gen 4, ali onaj full gen 4. Znači, fast MT kaciga, Sordin, SV98, Glock. Znaš gde je Stavnera? Ako pogodiš svakati čas, brate. Na kružni tok. Iza kamion. I u šator. U sredini, brate, znaš da je ono za zastave, brate, da imaš bunče. E, tu, brate. Šta igramo, koju mapu? E, svaki put, za svako tijelo sam išao pregledat okolo i za ovo nisam. Bio sam totalno siguran da to niko više nije. Kempo, ej, znači on nije htio lutat, on se kempo ovdje. Mogu je lagano pokupit gear i pobjet će. Da, da. Skupit će ga i sad, vrat. Ma neće moć sve. Koju torbu si ima? Da, ne može sve da pone. Atak 2 veliku, vrat. Će moć. Ma koji god torbu, neće moć sve pobrit. Šta igramo sad, koju mapu? Mimo ili igraš i ti sad s nama? Može. Samo kažete šta ćemo, da znam šta da nosim. Gledaj, Krole. Piselo. Šta je Krole, svi je kak se rješava. Sve majka, ej, sad sam vidio. Sve majka, ej. Snajper majka, nema bolje. Ne, jeste, dobar je sve, brate, tu nema šta. Šta igramo? Jel dolazi Crowley? Crowley će doći. Da, vjerovatno ga je žena stiksla za mudanta. Ćemo. Pa ne znam, ja imam dalje questove, ne znam za vas. Ili si rešio questnera? Ma nije, neće prihvatiti tih 130 metara uopće. Ja imam još skavove na
customsu i na shoreline-u. Shoreline. Kako se girate? Ja nosim untar, brate, pa sad vi kako hoćete. Je li ima smisla da nosim samo mosin tu ili da mi treba automatska puta? Nozi ne treba ti, ja imam automatsku, brate, ti kako hoćeš. Automatsku. Pa M4 ja nosim da završim quest. Šta i tamo treba? Pa da, i na shoreline-u trebam i na customs-u trebam. Što, šta je bilo? Pa to i ja trebam. Pa brate, giraj se onda u ovo onda, šta postavljaš glupo pitanje, brate? A ja treba ću umirat ko budala i... Šta? Kako šta i... Drži ovaj unter i ovaj... Pa unter, brate, pa dobro, šta be, brate, mili, pa tepaš skavove, be, brate, po ulicu, be, koji ti kurac za skavove, ti ne treba bolje. Čekajte ne sad na čimku koja nije girena. Pa nađi, brate, neku. Sedamnest 05 ili 05 05? E, imam ti Marlboro cigare pak, ako ti naleti taj quest, da znaš. Kaj, imam i ja nešto. Koje vreme će tu? Čekaj, paki. Then outside blue is blue, so it doesn't... Šta radi mi? Yes. Aha, dar. Šta je bilo, bre? Teres. A što? Četno. Da popričam? Mhm. Do-da-ba-di-da-ba-di-da-ba-di-da-ba-di-da-ba-di-da-ba-di-da-ba-di-da-ba-di. Što ga nema veze, be, odvratna pesma, ali nema veze. Kako ti išta čuješ, brate, od te muzike? Čuvam sve, brate, sve čujem, brate. Sve čujem, brate, čekaj, be, pak i be. Ajde, be, imaš koliko skava trebaš da ubiješ? 12. Ima da tepam do sutra ujutru sat vremena na ovom. Ti 12, Nero 12, brate. Ti neće da ubiješ... Ne brini se, ti samo beri kad mi ubiju. Da. Malo mi žao koliko oprema smo imali, brate moje. Eee, da. Zamisti like i... Ne uzet gear i pobijeći, a nego kempas. Opet će uzet isto što je i mogo prije. Ima se pokupiti. Abdi-dab-daj, abdi-dab-daj, abdi-dab-daj. A imao je RSS, znao sam da je giran totalno. Abdi-dab-daj, abdi-dab-daj, abdi-dab-daj. O, čovječ. Abdi-dab-daj. O, viš. Čekaj, drugo nešto ću pustimo da ne kukava i ne rokuša. Šta drugo, ne mogu više to. E, 17 ili 0.5? Pogledaj ovaj, samo bi da ide, ajde, Pa, brate. Čekaj da nađemo muziku. No dobro, nego sam u koje vreme nam je dan. In my head. Na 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 na.
bolest ne bira gde udara, brate. Poši kurac nero. Da ja se spremio na ica. Koje vreme, brate? Pa, pa danovi. 17. Pravi partner, ajde zovem. Ne vidim vas, jel te, ajde, zovi. Ja tebe vidim. Šta je sad ovo, no? Ajde, Benero, bi morao stanem. Evo, ajde, evo, evo. Ajde, već. Ti, ajde. Spušite. Brbo. That's odakle je taj lik došao, brate, sad o tome razmišljam. Bio je na kamen odmah, desno od mene, kako sam ležao. Samo ne znam na kojoj forum iz šuta, ono, znači. Mene u pokretu, a ja sam još, do duše, Mosin je bi ga probio. Imao sam helmet i to vizir na vučen. Imao sam čovječe, fast time testam imao je. Baš su ovaj Mosin napravili da dobro... Da, to mi je malo... Koliko mi je drago, toliko mi je glupo kodiš. Glupo je da te on rokne sa nekim starim oružjem 300 godina i... I šuta te rokne. In my mind, in my head. In my mind. Tebi ušlo, jebem te usta da te jebem. Tebi da ti uđe. Ne, ne, ozbiljno sad. Mogu da verujem, ozbiljno da ti uđe. Či ne mogu da verujem što si ti mene pitao, brate. Ja sam sponovan, mimo sponovan. E, ja sam moram ponovno jer nešto ošlo Tareko bi. Sad ću jedan samo... 5 sekunde mi treba. Ćemo mi da krenemo polako, on bi trebalo da se spone pored nas. Čekaj, sad ću. Evo te, ali mi igra nišan iz nekog razloga, ne znam zašto. Dobar ti taj plavi helmet, brate. Da li Mosin možda ga probije? Može, brate. Može, ako je moglo Fast MT sada, može i ovo im. A ti što si ćelav pak i pozadi, brate, to je mnogo ružno. Šta misliš jednu rupu, brate? Da napravimo na kočist za promene. Pravi, samo mi Mosin bacio reku dole, brate, da mislim se... Koliko smo igrali ovaj shoreline, brate, na početku, kad se samo sam...
Ma i Shoreline i Interchange sam ja mnogo igrao, ja ne znam za tebe, više ne mogu se setim. Sam Interchange, rekao. Interchange je main loot, loot bio, brate. No znam, brez, ono je ključ od kase, jebo te, otvorim kase, zaradim pare koliko mi treba, ja izdravo. Ma jebeš kase, brate, to se ne luta više, ne isplati se, brate. Ne da se ne isplati, nego je previše rizično. Ne, ne, i kad, i posle vajpa. Previše je rizično, pak je. Loading loot. Šta pucaš mi, pak je? Drva. Pa to be, kaži svima da smo ovde. Pa ne znaju, bro. Pa to to. Kaži svima da smo ovde. Imate optiku, pogledajte na Mosinu ili imate, s Mosinom ili imate skavove na levu stranu. Op! When you've got a set, will you check that to the bin, please? It's got sharp bits in it and he's jumping all over it. Okay. It's got the chin and everything from the spam, yeah? Pa tobe, pustite mi, ima možda ide prvi jebi ga, neka jebu njega, brate mili. Pa nije nego si rekao op, i onda te Dajana... Nismo znali jesi vidio nešto neko... Nisam. Nero, ti si plav, a? Da, da. Dobro, plavi ste, ne mogu da vas ovaj... Ni da oćeš, ne možeš im. Vidi nas se na kilometri. Nero. Ubijali smo se Mima i ja par puta. Nisam samo tebe ubijao, i drugi sam ubijali i... I druge sam ubijao. Ubijao sam ja i Nera onaj prvi dan, brate, odmah. Ba, zavodi. No dobro, to ti je normalno. Uzmeš Nero, samo lepljivi papir. Op! Stran, otkud smo dolazi? Nec. Tijeti! Si mrtav, a? Odmah, jedme rokne. Vidim ni gde ti je Leš, ni gde je on. Desno tebe sam ja. 8 metar. Daš moje tijelo, ravno gledaš tamo je on. Mimo ovde je kod mene, on pa vrat. Op, gol iznad mene! Na brdo! Prilično sam ubeđen da je ovdje negdje. Ne znam da li je pao. De? Pao, vrat. De? Gore je iznad na brdo, vrat. Ja kad bi znao gdje si ti, ja bi ti rekao. Pa trčim na brdo, vrate. Evo, vraćam se sad prema tebi. Da me vidiš gdje si? Ne vidim te, evo sad te vidim. De? Ovde je negde pao. Vidim ga, pa to je taj, brate. Govno, posrano. Da, imku, neka se neko uzme, a mosinko bacite. Jel si imao neki ranac na sebi, Nero? Ne. Bravo. Gde si je Leš? Koju pušku imao, brate, šta si mu uzeo? Mosin, brate. Što mi uze mosin? Pa uzmi od Nera emicu, jebem te dupe da te jebem. Što da uzijam čoveku oružit ćemo se... Pa da vi je izneo, brate! Razumeš? Da bi je izneo, brate. Provali ga ovaj Nero musinku, brate, što nosi? Boli ga, kurac. A treba mi musinka, znaš, Nero? Ma uzmi, daj nešak. Neću, evo, tvoju ću bacim negde. A šta s emicom da ti radim, brate?
Isto je baci. Če koristit, tak. Hoći. Jel treba da ti ovaj kacigu i armor isto pobacamo negde sa strane? Može da, jer sam insuro. Pa nemam... Nemam gdje da ga stavim, to je problem, brate. Ja mogu kacigu na sebe da stavim. E, pa nosi, brate. Jel ti se megovi vraćaju? Ne, vraćaju se megovi, ne vraćaju se... Ne vraća se municija. Da. Bacit ću pre izlaza mimo, podsjeti me samo, brate. Ček. Da mu se vrate ti megovi. Da uzmem unter njegov, da ga bacim negde. Gde je moj unter? Oho. To nije daleko. Opa. Smiri se. Ko to puca be, brate? Dole! Dole na gradilište. Evo ga. Čekaj. Uvijek skali ispod nas. Pa brate. Pucao se sa playerom negde, čoveč. Neka. Ako veliš da kažeš playeru gde smo. Da ga veš na ulici. Hop, vidim ga. Mislim da sam ga skinuo. Pa, pa. Ja sam ga pogodio rukom. A ako nisam, idem da ga skinem, brate. Ne, pa ovaj je vidio sam. Pa ja nisam bio toliko visoko, to je skav player ili player, neko jest. Idi lutaj tog skava dole. Što sam gubio. Ovo je battle skav player. Uzmi. Nego imam problem, ja ne znam kako da ponesem ova oružija, brate. Nemam ranac. Okej, nemam ni ja. Ću vedeti da bacim negde sa strane, a da uzem od njega. Baci nervu emicu, imaš ovde, vrate, Mosinku, kod ovog ima AK-74M. Ali ja nemam gde da ponesem to, vrate. Op. Bacio sam tijemicu neru u žbun. Nisam ga ja ubio, mamu mu jebem. Vidi mi interfaz da mi carije još i ran skavbe, brate. Au, kurac. Municiju ću da ti izvadim i da ponesem, pošto se to ne vraća, zar ne? Dara, to... 995. Nisam imao zemicu van. Jedno sa žere sam. Pa ovo što ti u što žere ima, ne znam da li se vraća. To kažem, u okvirima municija se vraća ili ne. Ej, to ne znam. Bolje onda uzmi. Uzmi. Ima ja ovdje praznim, da znaš. I okvir je čisto da pobacam, to čisto da se vrati.
Ne mogu ništa odavde, brate, da ponesem, nijedno ni... Opa. To je na pumpi. Sad ću dođem ima, samo da se ispraznim, brate. No ne, idem ja prema pumpi, ajde. O, vajro, vajro, kan je na pumpu, ovog skama ništa nisam mogu da uzim, da znaš.
Ciao. Bravo, Mimo. Kog ćeš da luteš, kog ja da lutam? Pa lutaj kog hoćeš, tražim ranac, brate. Džabe ću ga lutam bez ranac. Nijedno govno nema ranac, brate. Nijedno jedino govno nema ranac, brate. Dobro, ne mi se nerviraš. Kako da se ne nerviram? Aj, nema ništa. Ko me puca? Boži! Pomeraj se! Pomeraj se. Ne znam ko je. Pao! Jebeni skav, brat. Nije ovo skav, brate. Nije ovo skav, ovo je player, brate. Ne seri. Player skav, brate. Niko te neće tu čeka u štek, brate, mili da mu priđeš da bi ga pucao. Opet me neko puca, brate. Povuci se to od pumpe. Zalego sam, lečem. Jebate. Ovaj mi sjeba obe noge, brate. Samo još jedan bandage i bežim. Desi, jel to ti trčiš? Da, da, pomerio sam se desno, sakrio sam se u ćošak da se zalepi. Desi ti? Dole, punim municiju. Da, obe noge mi pogomlja. Povlačim se skroz iza ove kućice zelene. Čuti? Da, to je desno. Ok, ja sam otišao iz ove zelene kućice, da znaš. Dobro. Sad osmotrim. A gde si ti, Mimo, tačno? Ja sam, brate, se spustio na obalu dole, brate. Pa što ne kažeš, jebote. Ja čekam ovdje dalje. Tebe čujem? Ja se blago pomeram, brate. Ali si na metal neki bio, šta? Da, da. Okej, to si ti onda. To si tebe čujem, da. Ja se lazim iz tepe. Pogledaj ga be, jebem ga usta, da ga jebem krvava. Pogledaj ga gde je on bio be, brate. Si ga skinuo? Jes. Provali ovo, brate, dođi. Vidiš ovde, brate? Vidim, da. Pazi, možda nije sam, nemoj player be. Možda nije sam, brate. Beži tamo. Pa ne puca na tebe, valjda. Nebitno da opuca na mene ili ne, brate, vidimo se tu. Kakvo govno jebem za usta krvava. Dakle, brate, se taj tu prišunju. Ma dobijemo simku u glavu. Ma te tejat samo. A nije mene taj gađa onda, ja mislim. Ma znam da nije. Op, ovo je nas. Znači, sa desne strane. Sa desne, a... S desne strane, brate. Ja ne mogu da trčim polomljenim minogenom. Ne moj ni da trčiš, brate.
Ko je to pucao? Paki! Ja mislim da je mrtav. Gde je bio? Na brdo preko puta nas, ali nisam 100% siguran da li sam ga ubio, brat. Jel viš odavde gde ja gledam? Na brdo to što ide niže, pa višlje, pa... E, na vrhu. Gde je bio? Kurebija. Na vrhu. Na višlje. Da, da, ali mislim da kako sam gubio da je... Eno ga leš, eno ga leš. Vidim leš. Hoću ga lutoj mrte, pička jedna smrdnja. Sad je poenta, brate. Kupijem još jedan ovaj pink. Šta piješ, je... painkillere ili brufene? Painkiller. Dobro, ja imam brufene da ti dam, ako kad istrošiš, jer painkillere možeš samo određenu 4 komada, brate, posle toga moraš da piješ nešto drugo. Bez obzira ako imam 2 puta po 4 komada. Ne, bez obzira. Okej, okay. Imam morfina 2 isto. E, pa dobro, onda si ti okej. Okay. Ja idem polako mimo na gore da izlutam tog tamo leša. Da, bez players, kafbe, brate. Govno jedno, ovaj što te iskidao sa... sa ovim... sa tozom, što ti je noge pocepao. Aha. Scav player. Jesi lutao ove skavove ovde? Ma, nisam prvog bliže kapi, nisam, mislim da si ga... Ovu dvojicu sam otvorio, ali nisam imao ja ni puno mesta, nemam ni ar... E, gde je taj leš, brate, samo ako možda mi kažeš s te strane? Ja priđem još malo da ovdje. Ako ja ne postanem leš isto. Imao si ovde MBSS ranac, brate. Nisam ga vidio, gde je bio, unutra ili... Na prvom lešu. Pa nisam, ti si bio kod prvog, ja sam mislio da ćeš ti da ga lutuješ, jel ti si prvi išao ispred mene? Imaš MBSS ranac, brate. Sve su ovo scav playeri, brate, bili. Znaš ti te to? E, gde je taj leš, sve. Recimo ime? Odmah na ulazu, brate, ovde. Ne, ne, leš, gde je ovaj što sam... Na vrh brda, na vrh najvišljeg. E, dobro. Sve su ovo bili scav playeri, brate. Jebote, lik me čeka, čoveče. Ko te čeka? Dvojica su bili. Oh my god, nisam ga očekivao uopšte. Kako sam... S leve strane, znači, to malo niže brdo. Tu je čučno i čeka da... Kako sam tako glup, ne mogu. Gde si ti bio? Znači, kako Čo sam ti? Gledao... Izgleda ga vi... A, ne mogu da procenim da li ovo... Verovatno me lutuje. Ne. Zbog jebene realnosti, brate, i realne igre. Ja znači, ne mogu da... kroz staklo metak i... Skrećem u putanju. E sad mislim da sam ga ubio, brate. Ja ne mogu da dođem do sebe, brate. Pa ja sam ti rekao da je ovo štekerska igrica, brate. Ne, mislim, to je okej, okay. On, drugara sam mu skinuo, on zna da će ja da dođem, on čeka, to meni ne smeta, nego što sam ja ispao glup. Što nisam razmišljao da on možda nije bio sam. Pa jebi ga, brate, ono to je. Nimao osvetim. Mislim da jesam, ali ne mogu da procenim odavde, mora da priđem sad. Onog što sam prvo gubio, 44. level. Sad ću da vidim, brat. Nemoj samo i ti da nabereš meda. Pa da, brate, ako ga naberem, nabrao sam ga, šta da radim, brate? Tu već ne možeš ništa da uradiš, Paki.
zbog... Mislim da sam ga skinuo, jer vidim kao malo grbicu, kao da mu je leš. Razumeš tu? Ali ne mogu da sada procenim da li je ta grba bila, brate, ili je, ili je to njegov leš, a već je mrak skoro pao i, i ne vidi se. Derpe, brate. Nema više Mosin, to je problem. Ma, brate, pa će kupiš. Pa mislim, imam pare da ga kupim, nije to problem. Evo ga, jedan leš. Znači mora bude tri leša, jedan na vrhu brda, jedan sam ja i taj treći gdje si ga... Skinuo sam ga. To mimo. To mimo. Tako ma se, brat. Skav. Znaš? Skav no, player u stvari. To da, to je moguće. Kako oni svi skav playeri, brate, zajedno igraju, ja ne razumem. A taj pa gore što je bio... Pa možeš da napraviš party, brate. O, da, da, a taj gore isto skav player. Ne znam, brate, ako, si im, ako je imao dog tag, onda nije. Nisam ja stigao da ga lutam, brate, mene ovaj okinuo prema što sam lutao. Gde si sad ipak, jel ti je inšurovan ovom, brate? Sve, da. Mislim sve, Mosin. Ja sam s Mosinom samo ušao bio. Da, ali sad treba ti nađem leš, brate, evo ti ga leš. Ne moraš, pa ovo siguran je, nema, neće niko, brate, toliko Mosine ima. Dobro. Čekaj, ovaj gore ti je gobio, ili ga je on skinuo, brate? Verovatno. Ili ga je on skinuo, jer on ima sad neki AKMS skala što je otkinuo, brate. A evo sad ću da vidim. Da, raskinuo ga je ovaj, Shady. 41. nivo. Taj gore što je bio. Da. Dobro, pa dobro, ko bi je. Osvetio si me to. Ma da. Evo, upravo gledam, brate, šta ima. Ima AKMS koji bi ja uzeo, brate. Mi mu uzimaj lutu i šta hoćeš tu, verovatno više ljudi nema. Ima scav playera, čujem ih. Ali da li ja to mogu da ponesem, to je pitanje, ja nemam mesta, brate. Da li ja mogu da probam jednu solo laboratoriju dok ti zašiš šta? Pa probaj. Nero, šta ti radiš? Kao da mi prilazi neko, brate. Kao da mi prilazi neko, brate. Telefon. Ajde, ajde. Souls.
Samo sinku, brate, van shotu je lik. Znači, ne mogu da verujem. A, si znao da u kapu ne možeš, onaj kapa kontejner, znaš? Znam. Sve stavljaš unutra. Deset sam lika ubio, od toga osam skava i skav playera, jednog bera, jednog useka. I na kraju me ubije, brate, lik koji se zove Steel 024. Steel 024. Da. To sam mu napunio dupe olovom, brate. A znam da ne možeš u kapu to da staviš. Pola toga ne možeš. E, znaš da ti ne računa scav playere, brate, mili, ubistvo ova? Šta, sa snajperom kao? Ne na saj snajperom, nego quest 12 scava na Woodsu, 12 scava na ovome, 12 scava na onome. Scav playere ti ne računa prema questu. Ja. Da znaš, evo gledam, 8 scava sam ubio, toga su, ja nisam znao, ali se zove 6 komada mi je računao sam. Šta idu? Igrate vi bez mene, ja moram da idem po cigare. Ne mogu da verujem, brate, šta se sad desilo, znači. Ne mogu da verujem šta se sad desilo, brate.
Rusa. Šta bi im imao? Čuo sam da si vrištao, brate, na slušalice, a slušalice bile 2 metra. Ubio ga je tip sa Lusinga. Aj, aj. Pa dobro, pa gde sad on? Išao po cigare. A ti šta igraš? Čekam te za lab. A, dobro. Hoći on lab da ga čeka. A rekao da odigramo jedno. Okej, samo da vidim, Black Rock. Onako ideš giran, jel? Za lab uvijek. Znači, osim imam M4, A1, imam neki M4. Ovaj... Ali 170 mi je recoil, brate. Mada i to je okej, okay, jebeš mu mater, opet nije ni to. A dobro. Tu sam, možda zoveš? Sekunda. Skinuli smo ih dosta čoveče, zato mu je vjerojatno bilo krivo. A mene, kako je sad čekao lik, znači... Ja sam išao kao oslobodioc, brate, da lutem ovog što sam ubio. I totalno sam zaboravio da možda čovjek nije bio sam, razumeš? A nije, ovaj čučno ispod njega, leš ovom na brdu. Daš se to ovaj... Ja se pojavio i on me izrešetao. To, rekao, dobro, zaslužimo. Onog što je tebe ubio, njega sam ubio. On je takav laker da nije on sam nizlo. A Mosin ima, jebi ga. Svi nosi Mosine zato što je jeftina puška. Da. Jel ona ima da se kupi za keš ili se samo menja za onu bateriju, brat? Ili može i za keš? Za keš samo trebaš pojačati. Na verovatno veći level, da. Da. Ja mogu, ja ti mogu radit. Radit masinke, tako da. Pa ostao sam sad bez jedne, brate. Ubiše nas tamo, s tobom. Ubiše nas ovi, ubiše nas... Na Vucu 2-3 puta. Mada vratit će se, ja verujem, bar 1-2. Ja sam sponuo. Čekaj, imam nešto.
Ostvore sam vrat. Za healanje nisam u... Imam da nešto. Imam ja extra life ako ćeš da ti bat... Okej. Dola. Jednog si ubio, jel? A drugi je pa... Da. Ne, drugog nisam ni vidio, ne znam. Da li ima još... Meni se čini da otrča neko na gore. Mada, možda... Budi spreman sam. ...da smo i mi trčali. Da, neko se heal. Da, neko gore. Pod maskom. Mahljivo god. Ti joj im... Ubi i mene, bro. Da. Killer Kaninken, bože, koje ime je. Znaš šta znači Kaninken? Ne. Damage absorbed by armor, 330. 60 damage sam napravio, 331 mi je absorbo. Kakav užas je. Opet. Dobro, evo sam stavljam opremu. Sad ću da ponesem onaj HK što... Samo čas moram da kupim dva maga od 60 za ovaj, za HK na marketu. Evo to, oni su 20.000 čovječa. Ti si ga isto dobro ispogađao. Ma nisam, nisi ga puknut. A jel? Meni je sve upio, verovatno. Sam stisnuo, ali nije učitelj, gotovo sam bio već. Moji su meci verovatno otišli njemu u armu. Nima zaboraviš lečenje da poneseš se. Neće, neće. Ja sam samo sekunda. Ne
Šta je to u pičku matera što nismo mogli da njega skinuti? Možda sam trebao ja da idem prvi, pa ja i ako izginem, ti imaš veće šanse da ga skineš i da izneseš opremu nego ja. Šta kažeš? Rekao, možda sam trebao ja da idem prvi, pa ja i ako poginem, ti imaš veću šansu da... Sam glupo ja i zašto tako da... Kakav je lab da se igra solo? Zajebana. Ajde. Simno, tako je prvi put. Ok, izaći. Ja da sam imao bombu, bi bi bilo još lakše. Ja uvek nosim bombe sa sobom, vrat. Što mi kažeš da ti ponesem, aj poneću ti sljedeću bombu. Stvari samo. Ja imam 30-ak bombi sigurno kod mene u stavu. Ja ću, znači, gore neko. Pazi. Ne. Krenuo sam se da zatvorim vrata, da me ne ubije i... Pa kako me tako brzo skinuo čovjek, kinuo sam i viziri su. Kad? Pijam. Užas jeva. Letio među svih skalova ovdje, unutra kao ništa. Ali te ubio player, a? Tio gore, pa ništa, niko, skav, ništa ne puca. Mene je skav ubio, vrat. Gore, kad stojiš tu gore. Ček, kad stojiš tu gore na željeznom. Nikad nemoj ići sporo, znači nikad, uvijek trči. Ne, ja sam trčao. I utrču u kućicu i okrenuo se da zatvorim vrata. A pusti vrata, neka bude otvoren. Da su mene u trku pucali bili. I kako se okrenuo da zatvorim vrata... Logika ti je... Kako ti skavi ovi radi. Ne smiješ... Ma pola minuta sigurnih izaći ponovno van. Da oni zaborave na tebe, ko viš. Fora kod skava. To jeste kod skava. Gdje bi pucat, nemoj izlazit jedno 3 sekunde sigurno. Ovo, to jeste kod kamova, pamte da si bio. Ajde, kad moram tako da kršimo. Šta igrate? Lab. Zašto lab? Pa, tako. Da odigramo koji. Neko ima pa brzo.
Ja, koju mapu? Hoćemo lab opet. Me je svin. Kako kažete što se imali tiče? Ima da se izjasni. Meni vi sve jedno kako kažete. Ajmo lab onda. Izgleda da imamo drugog ovog. Okej. $7,850 za 2000 metkova ovih M999. To je okej, jel? Da. Čekaj, čekaj, što si rekao? $7,850 za 2000 onih dobrih metkova M99. Uje, ne. Ne, to ne. Skupno? Ti to gledaš, kod nekog lika? Flea market, ja. Nemoj ništa od likova ti kupovat. Za dolar ili tako nešto. Uvijek gledaj za rublje. A što? Sad pusti to. Rade oni dosta. Pa mislim. Ako nemaš od čega da ga kupiš i bi ga kad nije ti otvoreno vlaka. Previše to blah. Ma dobro, tako... sve se mi razumemo. A kažem ti kad nemaš izbora. To je duplo više cijena nego što mogu ti ja kupiti i dati. Pa dobro to stoji. Jebate bak. A rublje 434 po metru. Pa to ti je 4 dolara. Otprilike. Pa to izađe nisto onda. A vamo si imao koliko? 2000 metka za? 7500. Pa brate, izađe ti jeftinije, brate, vame. Jer 2000 metka na 4 dolara ti dođe 8000 dolara, ovak ti dođe 7500 dolara. E sad je pojenta... A dobro, dok ne otvorim jebeš mu mat, šta da moram. A da sam imao više HP-a bi ga ubio bi ga. To je nešto HP-a sam imao, nema šansa. Svi to tako kažu, vero. Ništa, pa uletio mi čovjek pun HP, full gear i uletio u meni u sobicu. E, ja ne znam di sam, ono, skao bi se dvije strane ubio s jedne strane i skao... $7,850, koliko je to u rubljama? Pa dolar ti je 108 rublja, mislim. Mislim. To je 800.000 rublji za 2000 metaka. Pa ne znam sad jebe ga, recimo ti meni. Pa to ne spada. Jel to okej, brate, ili? Sad ću ti kaži. Jeste, nije sve jedno, već sam ih kupio. Šta si dao 7500 dolara? Ja. Pa dakle ti me toliko dolari me pičko papučarska. Pa, kupio za rublje. Pa dakle sad imam 170 rublje. Pa mi gledat ćeš na trojku više, ja ti piski prvi prodaj za 4 dolara komadi. Pa toliko su i ovde, brat. Okej. Sam dugo masku nosio, idem uzit ću masku. Ja idem kobrat. Na lab? Pa nemam armorin kacigu, pa ću armor da skupimo neko. Nemam ranac, brate, oduzit ću da ću skava onaj ču. Neću ja li za ovo među. Šta ti ja uzim?
A tak. Bit. Na njim. Uzet ću skav, onaj je običan, pa ću da pokupimo od nekog. Ajde. Pa ćemo dobijemo nekog. Sad ćemo se pobiti. Ti to kod skava. Počne pucat 2-3 njih. Pola minute. Da se resetiri. O, mene čekajte samo. Ajde. Ti si neozbiljan. Ja se izvinjavam stvarno. Pa možda se ti izvinjavaš da se otrvetri, ti si neozbiljan. Još hoćeš labiš, ti ne može radoš. Hajde da idem jednu partiju pa da begam da spavam. Glavno, če im ponovno da boli. Ceo ono što da ne boli glava, vrati, inako. Kutao sam se lekovi i kao narkolombite. O, Bože. Na vuku si me opet da si igram, brate, a sad ideš da spavaš svaki dan. Pa jebi ga, brate, radi se. Zovi to se. Ti što si džabalaj baroš, brate, to je drugo nešto. Radi mi. Nemoj ti mimo, brate, mnogo mi veliki kod tebe ping, brate. Idi, begaj, ja, brate. Ne, brate. Ne? Ne, ne. Kaj ti bekala? Ja, jes. Mimo je se stigla. Sad ću ti kažem. Ti idi bek i... Ko je rekao da idi bek? Ti si rekao. Nisam boga mi. Mi se tako učinu kad sam ovdje gledaš. Nisam boga mi. Bogu mi. Nije rekao. Ma to je rekao, ko me jebe, brate. To je rekao, nije rekao idi bek. Nije, jer sam ovdje nešto slušao. Zovem. Ajde Nero, ajde Nero. Ajde, ulazi. Davaj, bljet. Ja, kako je glava. Jebim ti život. Kad će da zatopli, brate, da... Ma, brate, me problem je što... Ja toplotu mnogo loše podnosim, brate. Ne mogu, brate, u vrelu sobu, znači i Boga Otac, u toplu sobu. A ovi su oko mene svi zimogroživi, malo, brate, to oko vese grejanje, brate, ko blenta, razumeš? Koliko je temperatura tam? Pa nije, brate, opasno, ja ne znam koliko je sad jebeš, kao sad ti kažem. Kaže na internetu 905. 9. Ja sam sad izašao napolje. Pa ja sam sad izašao napolje u Bermude, vrata sam bio. Pa ja u majicu idem. A koliko bude paljeti tamo? Pa retko kad prebacuje, mislim, pazi, evo ja sam ovde treća godina, brate mili. Prve godine je bilo tu 27-8, brate, preko leta. Prošlo leto je bilo malo više, ali opet je tu do 35 bilo, brate. Ne mogu ja to plotu, brate. Čekamo. Da, ja to plotu ne mogu da podnesem, brate, znači, o, Dajana, brate, na kove grejanje. Ujevo tam, izašao ću rugu na cevanicu, šta li sam udario da me pita čovjek. A da ja ne na kove grejanje ovamo, brate, i mene glava, znači da okida pita tu što sedim u ovu malu sobicu sad, brate. Pa i kompjuter plus greje. Razumeš? I onda, brate, kad sve to staviš na zbir, jebi ga dupe. Nero, kad koristiš Red Dot, brate, jel pucaš tu gde ti je tačka od Red Dota ili pucaš malo niže? Ajmo otvaraj gore. Ma na koje pustiš? Ajde otvaraj gore. Ide mi. Ništa, brate, poslije pričam, jer ovaj mi ima nervo. Idemo svi gore ili ne? Ne, samo jedan otvori i ostali na vrata pozadu. A ja čekam ovdje. Pali ja. A to mimo kod tebe dolaze tamo, a? Da. Ja došao sam kod tebe. Sam u kontejneru. Ja sam kod mime, da znam.
Pazi, iza leđa, pazi Paki, pazi leđa Paki. Odakle smo mi došli? Pazim, nema nikoga. Ima. Čuo sam ga. Čuo si ti što su tu desno? Ne, ne, ima još. Flash. Pao još jedan. Leđa čista za sad. Tu kakav lag. Kim još? Ko je dola? Jesi ti dola? Ja sam dola. Ja. A da, ima da. Ima da pogledamo u drugu stranu. A to je to ili? Par na vrata, znači samo mora biti skal. Dola i dalje nema nikog iza na... Gde kod hijene? Par na sa vrata. Ohohoho! Preko puna. Vrta vi. Si preživao mi. Bomba! Jesam. I ubi me bomba. Nema bih vrata. Ja se lečim. Igrač. Lečim se malo. Kyoto gde je preko pista? Če mi pomoć? Tu sam. Ja dole, on je preko. Imaš bombe, bacaj mu tamo na ona vrata. To ti bacaš? Evo sad. Bacio ja. Ubijem me. Mrtavi. Bravo, ne? Dobro. Da, Kyoto sam pa... Mene u glavu. Glavi i ovdje, ne u igre. Napravio sam 80 damage-a, brat. Nema, maska je majka ovih bilo. Mazda tu mapu od maska, majka to nema šta. Manje se vidi, ali... Nero, slušaj me, nema mnogo da se trčkaraš. Na meni imaš HK. Znači, uzmi to. I uzmi... I uzmi... Kako se zove? Ja sam odmah iza kamiona... Ja sam bar tebe. Odmah iza kamiona, odakle smo došli dole na zemlji. Uzmi taj HK, imaš tak tek na meni, znači... Da ga jebim. Ako uspješ nešto od mog gira, da izvučeš na AWS. Taj HK je od skala. Da, ove sam žere, to ništa ne volim. Šta? Šta žere? Nisam ih nije brao, to sam tak tek uzao njegov jebate. Samo. Pa. Bravo, bravo. Čekaj, tih. Dobro, ajde, ne topi.
A nije dobro. Šta se bojiš? Tri igrača sam ubio. Kako može biti dobro? Šta se misli? Če počnemo. Bacio bombe na drugu stranu i čekaj. Kad se izlaze, vrati mi nismo se specijali, što je logično. Jer nisu došli da se rođu. Ne, znaš u čemu je problem, ja mislim. Problem je u tome što mi izazivamo frku. Oni to laze, vrati, da se frka kreće. Razumiš? A mi frku izazivamo. Umjesto, brate, da tražimo da oni počnu da tepaju skavove, pa da mi dođemo kod njih po na kraju, brate. Ne, sad ću ja njih rašat, pa ću ih, prvo njih sredit, pa ću onda skavove ići, brate. Pa to? To sam upravo što. Pa šta ti ja drugo pričam sad, jebem tu dupu? Kaži da ih čekaš da oni idu upalite, ma neću ih čekat, idem ih rašat i ubiću ih ovdje. Jesmo. Koliko ih moram? Da ih je. A kad dođeš da dođu, niko ne dolazi. Da je bože da niko dođe. Da li postoji veći magazin za 762x39 od 30? Ima 45, ja mislim. Ali nema od 60 kao za M-icu. Dobro. Da, rekao sam vam, kad prebacite 30 reputacije na traderu, vrate, peti tema možeš da stavljaš na tesku. Reče, da. Da znate. Koje ste rekli da je 762 municija dobra? Nije ona prosto... BP. A, BP, okej. Samo da napunim. Jel nosiš opet MP7? Da. Imam ti jedan mag. Nebitno ko će mi kurac ima da imam 16 komada počku natrag. Da ne nosiš, ali obrajte. No znam, nego nosim ih, znaš i sam da ih nosim ovome. Da nosim Maglox. Na toj strani
I pobjegnem ča i on baš dođe. A je. Ja sam gledao sam ti streamima da ti trčiš je vidjel, to si trčao, vrata, to ti ja mislim. Bacu. A bombe mi je bacu, pogledaj. Sve ja to znam, gledao. Ja mogu stojat na jednoj poziciji. Skoro mi jednu bombu čak dobro bacio, skoro. Mi smo zajebali što smo tako brzo izginuli. Na mene bombom ubio, vrata, lik, ja ne mogu vrata za nešto drugo. Jer ja sam lego da se zalečim iza džipa, iza kamiona, vidio si gdje mi je leš, Nero. On je bombu bacio tu, ja sam samo... A čekaj, kad sam sredio, ti je bombu bacio, kad sam sredio ovog prvog. Da, da. Da, da. Mene isto dosta oštetio, ali stigao sam jednom da se zalečim. I onda nišao, onaj s druge strane, bacio mu bombu ja, pa došao s one strane, pa nas je... Sam... Znaš kako sam ga ja lako sredim? On je bio dobar igrač, vidio sam ja. Ušte? Da. Tu smo se baš ja i on borili poslije tebe. Ovej, ja sam ga cimo, lijevo desno, lijevo desno. I to sam ispucao 3 metka, povučem se i na drugu stranu 3 metke povučem se, tako sam ga ja cimo, lijevo desno. On, ja mislim, Altin ili ZSH, ZSH ja mislim. Ne, ja nisam puno helmet, brate. A dobro, jajte. Ili idemo ovamo da gledam ili idemo odmah? Dostanem da pazim ovdje? Mišli nisam uzao ključe. Nisam ni heals, o bože. Dostanem da pazim ovdje. Gdje si ti? Ovdje? Sa ne vidu. Parking. Hop, čekaj. Taj je dole, brate. Ne, to je restoran. Ajde, beži. Ne, to je gore, ovdje. Tu da je izašao i pobjegao, pa jeee. Se voj se, mene vidi. Da. Šta si ti u kuhinji stavi? Pobjegli su skavi, tu su bili i pobjegli. Ajmo dole. Ma dole su skavovi, dole su skavovi, da znaš. Tu su skavovi sad kad se spustiš, pazi se. Pogna prvo desno. Op.
po drvo, nam ga ćemo. Patite. Ja sam ovamo ispred. Ja sam iza... Ja sam desno, desno. Ko to trči? Ko je ispred nas? To je player, pazi bomba! Ma da! Desno je on. Brate, kurac, alti ne mogu gubijem, brate. Marataš. Vama bacio bombu ili ste vi bacili? On je tebi bacio bombu, brate. Tika on bacio bombu i odmah oružje u ruku i pucao. Da. Moment. Ja tu imam nas, hvala će gdje. Tijaa. Podigli naš dici, Niki. Veš kad mi kaže da sam pokupovao sve, a onda stvarno. Šta da provam da vam spasim? Ti si živ? Da, ubio sam ih. Užda. Da, da, pa rekao vam ja mrtav. Ej, šta je znam, asval? Masku imaš, maska dosta košta. Masku da ti skupim i šta još? Asval. Šta je to? Puška, asval. Aha, val, okej. Samo ne smijem još uvijek da izađem vrat odavde, jel... Sad čekam malo da... Pucaju se svuda okolo. Sjebo mi je levu ruku skroz. Imam fracture, pain i fresh wound. Splinta pomogne za fracture, ja? Da. Da li još jedno ide? Ne znam još uopšte da li da igram tu jedno, ne. Mimo šta tebi da spasim, brat. Šta je, ubio si ga? Da, da. Jedan. Kako si uspio da ga ubiješ?
Jebeš ga, mogu valjda jednom da ubijem. Ne, šta si ga u glavu sevno, šta? Da. Kako je reći, HK jasno posla. Ko on? HK ima. O, ja AK-104. Ja, sve četvorka, to je ga dira ko ništa. Uzem njegov helmet na brzinu. Dok mogu da luta. On koji helmet? Altin. Ja. Altin ima za on fulgirao bio. Ispraznio kvir iz moj MP7-ice, vrate mili, i Gen 4, ako je nov, vrate, kao što bi trebalo da bude, jer bio je 62, on mi u glavu bio, to iz mene sipa. Sad ću da priđem, vrate, tebi, pa ću da priđem i Neru da pravim da mi izme. Nero, Val, Maska. Imaš dva snađera ako ti stanu u vesi, ako ne su jedni. Okej, znači uzao sam dva masku i uzao sam ti dva šaržera, mimo sad ću kod te. Mimo ti si na sred sobe, brate, izgino je. Get down, grenade! Enemy! We gotta be-
Area clear. Clear. Enemy front. Damn, Ivan. Bad guy over there. Thank you, Devil, thank you. Thank you.
Oh, nice levels. Maske ili alter? Moj maske. Bravo, Nero. Gledam. Nero, kad se mučiš pa ne znaš koji fast će da uzmeš, a koji će da staviš. Nisam vidio kako si ih pobio, iskreno da ti kažem. Znači, srce mi kucalo, a ja profesionalno ih ubio. Izvukao sam ti val, dva okvira i masku. Hvala.
Mimo, jesi se predomislio ili ideš? Ne, igrati, idem ja, znači, idem ja. Ne, li ćeš ti da igraš još malo ili? Poneću ti ja odmah kacigu, val i ova dva. Samo okvir koji ti u pušci ti je 16 od 30, da znam. Dobri. Ćeš da ti stavim samo pun okvir u bušku od... Umjesto ovog što ima 16. Si spasio koji okvir? Spasio sam ti pušku i dva okvira puna. Stavi pun unutra. I samo stavi utoru. To sam mi radio i kad si... Bacit ću ti torbu pa ti izvuci šta ovo tvoje pa ću da vratim torbu. To ja sam spreman. Tebi treba koji minut da završiš vjerovatno taj loot. Sad ću. Aj brba samo vode da uzem tamo. Znači masku ja svalam.
Otišao sam. Ajde, pisuću. Pak si tu. Nero, izvini, evo tu sam. Možeš da zoveš. Ponosim ti pušku da znaš da ne moraš da nosi. Pušku i masku. Da, i dva okvira. Kako ti vidiš čoveče kroz tu masku, ja ne razumem. Ja sam je jednom probao bio, ne vidim ništa. Znači, neki slučaj je dobar, neki ne. Ovaj Altin isto nije loš, ali on isto nema Altin je loš, dobar. Ima bolje, puno bolje. Da, da, puno bolje nego... Si barem ti gledao koji fight sam imao i...
Ne, ne, nisam, ja sam bio... Ti ja nikad nije gledaj. Pa ja sam... Ja sam igrao, ja sam gledao kako da izađem, brate, iz onog fajta da izađem. Da. E, mana, svi da dva zelena forte ima. Ne. Dva zelena, ona prava forte su ima. Koje su preko 300 tisuća, jedan je 400 ništa. To si uzao iz luta, jel? Nisam mogao, bacio sam RPK na pod, nisam ga mogao uzeti, još jednu imku sam bio bacio na pod. Stavio fast MT. Uplje nego imka. Zato sam stavio dva fast MT-a u... Super, super. A žao mi je što mi nije stalo barem RPK da mi nije stao jedan. Pa dobro, koliko si ti izvukao para na tom redu, čovječe? Od milijona. Beše bre, evo te, baš dosta. E, bacit ću ti ranac, u rancu ti je i kaciga, i okvir, i... Ja sam. Neće puno drmat. Ja nisam imao para više, brate. Ja sam ostao na 11.000. A da, nasao sam uzao tebe. Kako se lud... Mada da ti budem iskren, nisam znao da treba da se popravlja za puška. Da, puška obavez. Posle svakog rejda i... Dobro ispucaš 2-3 maga, odmah popravit. Vrate. Lik ispred nas. Kao lag. Kao lag. Si živ? Nogu mi je razvali.
Dobro se ti iščupo, da. Valja ovaj grip što imam. Kako lagaju tipovi, šta je ovo? Ne, vidio sam da. Tamo levo kad si put... Ma, 74-1. Ništa specijalno. Tu imao sam i takve isto. Šta da izađem s tim, da. Isplati mi se sa slomljenom nogom. Ja sam pravo da ti kažem, mislio da ćeš ti da umreš, vrati, kad su te zapucali. Ja sam zapao za neku cijevi.
Da si imao bolji grip, pale bi oba dva. Kad više nismo stavili ovaj grip na asfalt. Meni ti je zalagovalo 3 sekunde i ja sam bio mrtav kad me... Kad... Ne znam što su bili tako veliki lagovi. Nisu lagali, on se samo stvorio jedan pod gore. Da, da, meni igrica frizala. Pa i ako si sad gledao kad su počeli bježati dole. A, vidio sam, da. Oba dvojica lagali. Ja. Opa, ja sam ubio, da, njihovog jednog. Ja sam ubio njihovog jednog. Super, super. Sve sam ti save-o. Ništa, ja da ponesem samo lečenje onda. Da, ali ti je vizor slomljen, čekaj. Vizor sam mi zaboravio da spustim, da ti kaže. Rasipaj. Da, bio podignut. Da je bio spušten, možda bi i preživio. Zašto ne stavljaš neki bolji ovaj? Ček sam. Šta bi? Da, ne može ni ovo. Šta može na taj AKI? Ma nemam pojma, pravo ti kažem, ja još ne znam da modujem te kušije. E, nisam te jaka 104 od kad modiraju.
Mene, samo sekunda. A, znači da ne nosim ništa, jel? Imaš i ranac i rig i... Sve tim. Čaj. Kacigu i armor isto. Samo za healer nisu uzim. Da, da, ponos. To je su. Čekam, to dobio. Znači, heal me tak tek, da ti ga popravim. Trooper, helmet, kalaš, to je to. I torbu. Zahvaljujem. Prije spasi, da ne zaboravim grip ovoj mutavi. Za bolji. Ok, ide prema gore ciljnik, znači katastrofa je. Ne možeš ga kupiti jer si ga previše kupio, ona, koje gluposti. Kako to izgleda? Ne možeš da kupiš item zato što si ih kupao previše puta. To je ograničen koliko ga možeš kupiti. Oooo, vrat. Zbog monopola, verovatno. Da bi drugi mogli. Ok. Ključe me neće ni uzimat. Ovo ili još jednu, pa idem. Ja ću tako još ovu da odigram odmah. Idem ja malo da... Idem, pa si im spas. Brzo nas uvezo sa igrama. The fuck is this? Se zna uopšte kad će bude wipe i taj hideout. Čes mis. Ma da ono je znaju ponekad i kasni, tako da. Da, da. Na isto mjesto. Uzmi se unutra, da ti mogu staviti oružje. Aha, okej. Tu ima srč. Srče je opet. Samo mora pretražim i gore taktik. To je to.
Zatvori. Levo. Vidim ga. Pobjegao je na tvoju stranu tamo li. Ne vidim ga ovdje, idem polako. Puni sam žera. Izgleda on mrtav i što već. Iza kutije. Lečim se. Povlačim se nazad. U bombu. To ti je skala. Lečim se na vod. Ja pokidam mi stomak, pička ovo. A znam zašto ima takav recoil. Jesi gubio ili? Pa igrač je ubijen, nego Skav je tamo. Ako nije mrtav od bombe. Kako možda mi pokida stomak kada mi nije tako ovaj armor? Pa može da. Valjda. Kod me. Kod mene, hodam jedva. Mrtav sam, mrtav sam. Diko braz me ubio. Samo. Mrtav igrač. Pa dvije noge mi sredi. Pa ja. Ne valja, ovo je sub mod. Gdje si umre, točno, tamo gdje si bio. Iza kut, da, tamo gdje sam otišao leo. Iza kut. Nema veze, ne moraš mnogo komu je oprema. Maš. Vidao sam vas.
Ništa druže, vadim se ja polako pa se čujemo sutra. E. Aj, pozdrav. Lako noć. Okay, it's not. Come out, you coward! That guy over there! Get down, grenade!
Yeah. For today.